baš su gluposti. Evo, dotekli smo se religije, ali samo čisto želim da te pitam, šta ti misliš kako je, da kažem, i postao taj čovek, da li je, ne znam, stvorio ga Bog ili je evolucija? Znači, da li si realan? Ali to se jako priča danas o tome i to je jedna od ključnih tema u stvari. Da li nas neko laže ili je sve tako kako je napisano ili... Jel imaš i si imala... A stvarno, uopšte moje interesovanje ne ide u tom pravcu. Nisi išla u tom pravcu? Ne, nisi nikad razmišljala o tome? Kako mene baš briga da li je zemlja okrugla ili ravna ploča, da li me je stvorio ili sam evoluirala. Znači, meni to ne menja, ne menja mi ništa. Mislim, baš onako, nebitno mi je. Jesi imala neka paranormalna iskustva u svom životu ili... Nešto da se desilo čudno, neobjašnjivo. Pošto uglavnom svako ima neku priču. Pa neobjašnjivo mi je pitanje koje si me pitao danas. Koje je tačno? Ovo? Pa prvo vezano za da li smatram da bi muškarac trebao da udari ženu. Pa dobro, mislim, odgovor bi bio jasan. Tako? Ali dobro, nisam očekivala tako pitanje. Pa mislim, nije nikad do pitanja, uvijek je. Paranormalne, pa ne znam. Da se desilo nešto i si mogla da objasni nešto čudno, eto imali smo gostiju koji su svašta nešto pričali, recimo neke stvari koje se dešavaju. Nikad ne bi to rekla javno. Da. Isto je bilo par gostiju koji su imali neke snove koji se kasnije isto obistinili kao neka intuicija, neko predviđanje. Znači, to podvodi pod paranormalno? To, pa mislim, desilo se nešto što si ti, da kažem, slutila negde i to ne može da bude objašnjeno. Sanjala sam da Marilyn Manson pušta muziku na mojoj slavi. Ozbiljno. Jel se pojavio kasnije, nije? Nije. Pojavit će se. A šta je značio taj san? Jel imaš neko objašnjenje? Imali smo Marka Vidojkovića koji je onako baš imao jedan lep san onako koji nam je svima objasnio. Pa imao i simboliku iza njega. Uglavnom sanjao je kako sam sebe oralno zadovoljava i na kraju imao fino objašnjenje u stvari. Zašto se to desilo? Moram da vidim stvarno. Pogledaj, ima klip, evo, izaći na našem drugom kanalu, tako da... Verovatno sam gledala spot neki pred spavanje, pa sam sanjala. To je vrlo lako objašnjivo. A veruješ u tu sugestiju putem, da kažem, filmova, interneta, ili veruješ da se nama, da kažem, donekle malo i manipuliše i da nam se usađuje neko uverenje i neka, da kažem, neki stavovi koje mi možda ili nismo znali ili eventualno nismo možda bili za njih? Pa znaš kako, to se dešava kroz cijelo detinjstvo, tako da nije tu kao sad presudno internet, Dobro, to je, da kažem, najpopularniji mediji kod nas, pa nekako ljudi govore kako se na decu puno utiče, ne znam, i eto i taj Pride, kao pre 4-5 godina, to je bilo ni slučajno da nas se ljudi neko pomirili sa tim i bukvalno im samo smeta što neko obuče nošnju. Pa mislim, za 2 godine će biti okej što je neko i obukao nošnju, tako da je to... Ja sam ubeđena da ljudima to, i to kad se ranije, kada se dizala toliko velika frka, to nisu dizali ljudi, već su dizali mediji pod direktivom političkom, tako da ljudima ne smeta. Normalnim ljudima ne smeta. Sigurna sam u to. A na pitanje da ti odgovorim kako utiču filmovi i to sve na nas, je ovako vrlo prosta stvar. Znači, određen film će da utiče na mene negativno, na nekog drugog pozitivno. Znači, nije do proizvoda koji konzumiraš, već je do toga od čega si ti satkan i da li će te to nešto uništiti ili podići. Otprilike tako nešto. Ok, šta je znači onaj Branko Kockica na kraju onog spota kod tvoje devojke? Omaž. Omaž. Znači, samo to nije poslalo nikakvu poruku, nego... Pa pazi, to može nekom da bude neka poruka. Sad bi stvarno bilo glupo da ja naturam nekome. Poruka je ta, ne ona koju ste vi mislili da jeste. Nešto može biti samo običan citat i nešto može biti mnogo više od citata. Od situacije do situacije.